Pozdrav smrtnici. Ćao svima ljudi, moje ime Nikola i gledajte nove videa na ovom kanalu. U današnjem videu radimo nešto jako zanimljivo, odnosno nešto što jako volite da vidite na kanalu, a to jeste sprdanje na omegle. Znači, moji likovi sa kanala upadaju na omegle i sprdaju se malo sa ljudima i vidimo njihovu reakciju kako oni reaguju na sve to. Današnji lik koji će to raditi, videli ste vratno već u thumbnailu, jeste Faraon, tako da vidjet ćemo kako će ljudi na to reagovati. I sve ovo samo sprdnja i nemojte ništa shvatiti preozbiljno, znači tu smo samo kako bismo se malo zezali, kako bismo se malo našalili. Šta? Šta si ti? Esi ti tranđa? Ja sam egipatski faraon. Sam si lep ko ikona. Hvala ti. Kad te vide svi se krste. Ali ja sam iz Egipta. Ti si idiot. Što to kažeš? Jesi ružan. Zašto se tako ponašaš prema egipatskom faraonu? Zato što ja drkava njih. Mother Russia. Poklonimo se egipatskim totemima zajedno. Tako je. Još četiri puta. Još četiri. Bravo. Da li želite da vidite magiju? Možda da. Pazite. Ukrstite prste ovako, ti i on, jedan ovaj, jedan ovaj. Bravo. Sada ću ja prizvati magiju. Magija. Magija faraona. Ha! Jel osjećate neke promjene? Da. Da, pa u tome je i fora. Alo, alo! Gledaj ga što otvori oči je pote. Alo! Aladine! Pozdrav zemljani! Pogledaj se, buraz. Što? Zašto da se pogledam? Pa nemam pojma. Zašto ne prikažeš sebe na kameri nego plafon? Lepši je plafon. Da li si ti to upravo rekao da je plafon lepši od tebe? Da. O moj Bože, kuda ovaj svet zemljani ide? Pozdrav grešnici. Oh, it's me. Daj me ložiš, jebot. Nemoj se lođi pustiti s njim. Znam, ali gdje bilo je? Pa pusti, ja snimam. Pa znam, ako ja bi dala mogu vrata. Ćao! Ćao. Vidiš da nije snima? Hajde da provjerimo da li ste vi moji naslednici. Ajde. To ćemo lako uraditi. Znači, napravite ovako zvezdu prstima. Spojite u krug vas nekoliko. Lako? Daj sad, drugi. Nek se poveže na tvoje prste. Tako. Zvezdo sveznalice, da li su oni moji naslednici? Nisu. Niste moji naslednici. U jebote! Jebote, ja ne verujem. Čemu ne verujete? Ju. Pa ne verujem da sam te našao. I? Vidi, si imaš podršku čak iz Austrije, jebote. Upravo gledam da li me sunce vara ili si ti stvarno iz Austrije. Stvarno sam iz Austrije. Evo, sada ću ti dati malo sreće u životu. Paj sad. Ja ću ti brojati, ajmo. Ajde, 1, 2, 3, 4. Zašto si zastao na 3 skleka? Grešniče, 4. Idemo, 5,
Bravo, grešniče zemaljski. Sad ja da uradim peskove. Aj sad ti. Pazi sad, aj. Gledi kako se rada s lekom. Što nas preskačeš? Ne preskačem. Zašto si zinuo? Strašno si. Takođe. Što si stavio na nas da te jaše neko? Zdravo, muđo zemaljski. Zdravko Čolić! Zdravko Čolić? Pesak, pesak, sitan pesak. Koji su vaši nadimci? On je Šare, ja sam Borke. Šare i Borke. Da. Sada ćete dobiti egipatske nadimke. Ajde. Naravno, pošto je Egipat, samo napravite zajedno ovako jednu piramidu i ja ću vam dati nadimke. Ha! Ajde. Drugu piramidu ne vidim. Druga, plava piramida. Kako da stavim kad ješ ikala? Ajde. Napravite piramidu. Ha! Egipatski nadimci, iskočite. Vaši egipatski nadimci su Šaron i Trzalica. Hoćeš da pogodim koja ti je omiljena boja? To ćemo lako uraditi. Pokaži ovako. Sad stavi ovde kod oka. Žuta! What the fuck? Da ti kažem šta te čeka u budućnosti, treba će mi pomoć. Postavi ruku ovako. Sad drmni tri puta ka gore. I upravo ću ti reći tvoju budućnost. Tebe u budućnosti... Tebe u budućnosti će... Saslušaj svoju... Saslušaj svoju budućnost. Zdravo! Zdravo! Sestre! Kamile, Kamile. Kamile, Kamile. Kad me vidiš, spali me. Kako provodite ove vrele dane? Ja, hot, znači hot. Mnogo je vruće, ne znamo ni mi gde smo. Šta najviše volite da jedete? Hranu. Koju hranu najviše volite da jedete? Spagete. Vi, drugi, plavi? Ja plavi, ja volim sve, jaskovice. Pljeskavica i špagete, rodit će se malo dete. Želiš li da pogodim koji si razred? Može. Može. Uradi ovako. I sad ovako. Ti si... Sedmi razred. Ne. Kako ne? Nije. Obožavam te, namči, obožavam. Ja i Zara! Vrati ti si Bog, majke, velik pozdrav za tebe i za sve tvoje fanove, brate. Hvala, takođe. Od zvezda ti šaljem pozdrave. Ćao, brate.
To je bilo to ljudi što se tiče ovog videa, nadam se da se je svidio i ukoliko jeste obvezno ga lajkujte i komentarišite. Pišite mi dole u komentarima kojeg lika želite vidite sljedećeg da upadne na ovom migu i da se malo ovdje sprda sa ljudima. Znači napominjem sve ovo samo zezanje i tu sam samo da bismo se svi lepo zabavili. Ukoliko se još uvijek niste, ne znam što čekate, subscribe-ite se na kanal i zapratite me na Instagramu, a mi se ljudi vidimo u narednom videu, tada pozdrav!